Šteta je, mnogo prilika propuštenih i gosti žale i mi žalimo. Tako je, tvrda utakmica, kao što ste videli, rezultat do samog kraja neizvestan. Imali smo nekoliko šansi koje nismo iskoristili, ali šta je tu je, idemo dalje. Gosti su došli očigledno, deluje mi malo stihijski da odigraju na taj nerešen rezultat, njima je više išao u prilog. Moji igrači da li su osetili neki grč, da li šta ih je sputalo, nisu bili na svom nivou, šteta, idemo dalje. Propustili smo mnogo prilika, oni su taktički igrali mudro, zatvorili svoj gol i čekali vašu grešku. Tako je, oni su, kao što kažem, došli da igraju po rezultat. Mi smo loptu imali u nogama, ali to traži više rotacije, više kondicije i svaki promašen opada samopouzdanje, svaki promašen pokušaj. Šta je tu je, idemo dalje. Moramo idemo da poboljšamo dalje, realizaciju. Imali smo, polusezona je gotova, imali smo nekoliko fantastičnih utakmica, ali evo, opet smo tu u donjem delu. Neće gol i neće gol. Neće.